U tradiciji 2. januar je trenutak kada poželimo srećnu novu godinu našim najmlađim sugrađanima, podelimo naravno poklone i priklade i nadamo se da će biti dobri i uspešni ljudi u ovom našem gradu. Ovo je i trenutak kada očigledno moramo da shvatimo da će iz državne kase očigledno biti sve manje para prema lokalnim sredinama i upravo zato moramo da budemo solidarni u našem gradu, da što više subjekata se uključi kada je pomoć u pitanju i moramo da sačuvamo sve ono što mislim da je značajno za naš grad, a značajna i kultura i sport, ali posebno kada su u pitanju deca i mladi, mislim da moramo još mnogo akcija da osmislimo i da njima pomognemo da postanu dobri i korisni članovi našeg društva i našeg grada.